Današnju emisiju ekipa Srpske naučne televizije posvećuje Dini Stojiljković, studentu Muzičke akademije u Hanoveru. Dina je naša mlada i talentovana pijanistkinja koja je napornim radom, pored velike konkurencije, uspela da se nađe među najboljim muzičarima u Evropi. Pa počela sam u stvari sa 6 godina, tad sam onako oficijalno krenula u muzičku školu. Međutim, imala sam klavir kod kuće već od... To je klavir moje mame, u stvari još kada je ona bila mala, tako da sam od uvek tako sviruckala kad sam bila beba. Nešto sam tako pokušavala da sklopim neke harmonije, pa je to onda u nekoj godini već imalo smisla, tako da sam definitivno odlučila kad sam imala 6 godina da upišem muzičku. Ova sala Prve Kragujevačke gimnazije mi je inače jako draga jer smo tu imali koncerte, to jest muzička škola ovde ima koncerte već godinama i tu su bili moji isto najraniji koncerti, odnosno nastupi na koncertima. Jako puno puta sam nastupila ovde, a održala sam 3 solistička koncerta. Jedan od njih je isto bio kad studiram u Hanoveru. Tako da... kao što rekao, jako sam vezana za ovu salu i ovo je u stvari možda jedina prava, lepa koncertna sala u gradu. Ovdje sam također sam nastupila sa orkestrom, izvela sam Haydnov koncert, D-dur, sa orkestrom Dušan Skovran. To je bilo kad sam imala 13 godina. Posle svoje srednje škole, ovde muzičke srednje škole, upisala sam akademiju u Hanoveru, u Nemačkoj. I to je jedna od najboljih škola za klavir, računa se kao najbolja škola u Evropi za klavir. Inače, Hanover sad pod zaštitom UNESCO kao grad muzike, jer ima jako puno muzičkih sala i fenomenalnu akademiju. Tako da sam stvarno srećna što sam tamo upisala, jer je konkurencija bila strašno velika,
prijavilo se njih 300, primili su samo 12-oro. I upisala sam kod jednog od najboljih profesora, Berngatske, i ima još jednu profesorku, Eva Kupjec, ona je Poljakinja. I to su stvarno fenomenalni ljudi, fenomenalni muzičari, umetnici i pijanisti i profesori, tako da sam sa te strane jako, jako zadovoljna što sam upisala tamo. Što se tiče prijemnog ispita i njegovog spremanja, sad svako delo se sprema barem par meseci. Naravno, mnogo je lakše obnoviti neka starija dela i onda to odsvirati, ali u tome sad nije cilj, verovatno. Tako da, recimo da je to trajalo jedno godinu dana. Da. Uz to sam svirala naravno i neka druga dela, ali cijela četvrta godina mi je baš bila fokusirana na spremanje prijemnog. Što se tiče školovanja, postoji jedna, čini mi se, bitna razlika između školovanja u Srbiji i školovanja u Nemačkoj, kada je reč o muzičkoj akademiji. A to je da tamo postoje prvo određeni smerovi, ovaj koji ja studiram je umetnički smer, gde se stvarno najviše vremena posvećuje instrumentu, a drugi je pedagoški smer, gde naravno postoji dosta drugih predmeta. Kada je čovjek preokupiran i suviše drugim stvarima, onda nema toliko prosto vremena za vežbanje i da se posveti uopšte svom instrumentu. A te studije su naravno jako kratke, traju samo 4 godine, tako da recimo da je tamo 70% instrument, a 30% ostali predmeti. I uopšte je jako, jako slobodna akademija, imamo recimo samo jedan ispit, pravi ispit koji je na kraju 4. godine, diplomski koncert koji se računa, a pre toga postoji samo jedan kvazi ispit gdje je samo položio silin ispit, to je posle 2. godine. Tako da je taj rad uopšte zavisi dosta od pojedinca i svakome je omogućena velika sloboda da uradi koliko želi, šta želi i kako može. Thank you.
teško, čini mi se, muzičaru izabrati sad određene kompozitore ili određena dela, ali opet postoje neke epohe ili neka dela koja to prosto odgovaraju muzičkoj ličnosti. Tako da, jedan od mojih onako stvarno omiljenih kompozitora je Bach. I skoro sam svirala francusku uvertiru Baha, koja je stvarno jedno predivno delo, tako da eto, to mi je sad jedno od omiljenih dela. A volim jako epohu romantike, naravno Chopina, Skrjabina, nešto što je jako interesantno je španska muzika, koja nije tako popularna, ali kasni španski romantičari su bili stvarno izvanredni. Kad, recimo, ja pomenim imena čak i muzičarima, Granados ili Albeniz, svi pomisli tako na neke pesmice koje su oni komponovali, međutim, postoji jedna Granadosova zbirka, to jest knjiga dela koja se zove Gojeskast. Gojeskast, gde postoji sedam komada i to su španski plesovi koji su jako, jako tehnički zahtevni, jako muzički zahtevni. Tako da, eto, to mi je jedan od planova da svirala sam tri odatle, pa hoću eto da završim tu knjigu i sad jako volim i Albeniza i upravo sviram jedno njegovo delo iz Iberije. To je jedan ciklus koji ima 12 komada i svaki komad se zove kao neki deo Španije. Ja recimo sviram Trijanu, a Trijana je deo Sivilje gde imaju posebnu kulturu flamenka, gde tamo je, čini mi se, najstariji flamenko potiče iz Trijane. Tako da je to jako, jako interesantno i, kao što sam rekla, jako, jako teško isto za izvod. Od grada Kragujevca, to jest od naše opštine, sam dobila iznos sumu novca za prvu godinu školovanja, koja mi je jako, jako pomogla i na čemu se zahvaljujem. Ali posle toga, pošto naši u stvari ne daju stipendiju za ljudi koji se školuju u inostranstvu, sem za master studije, tako da više nemam nikakvu stipendiju odavde, međutim polagala sam jednu audiciju u Hanoveru. To je jedna stipendija koja se zove Live Music Now, koju je osnovao čuveni violinista Yehudi Menuhin. I ta organizacija postoji u više gradova u Nemačkoj i ona nam daje prosto te koncerte koji se plaćaju i tako dobijemo stipendiju. Ta stipendija mora da se zaradi, ali je jako lepo iskustvo i to je zapravo, ti koncerti su u bolnicama i svira se ljudima koji nisu u mogućnosti da odu na koncert, tako da je to stvarno jako lepa svrha. I sam Yehudi Menuhin je dosta svirao u bolnicima i primetio koliko su ljudi zahvalni kad im se svira ili u staračkim domovima i tako dalje. Njima je to stvarno jedna ogromna radost, tako da je i sa te ljudske strane jako lepo vidjeti tako zahvalnu publiku. Thank you.
što bih preporučila prvenstveno mladim muzičarima u Srbiji je da stvarno otvore svoje vidike i svoje granice i da istražuju, da postoji jako puno knjiga o klavirskoj tehnici, onda da slušaju što više izvođenja, jer ovdje tako postoje neke ustaljene loše navike u sviranju, tako da mislim da je stvarno neophodno otići na neki master klas negde drugde, prosto osvestiti se malo, jer naši svirački standardi ovde i u svetu zaista nisu isti. Mladima uopšte? Pa da pokušaju da izaberu pravi put, naravno, jer verujem da je svako sposoban za nešto i da je svako stvoren za nešto, a ne za, ne znam, linčarenje i biti u kafiću po ceo dan. Tako da, kao što sam već pomenula, znam da ti mediji dosta utiču na mlade, što je normalno, ali mislim da je jako bitno odupreti se tome. I jednu jako interesantnu stvar je Platon rekao, kakva vam je muzika u državi, takva će vam biti država. Tako da mislim da to zaista utiče na, muzika utiče na mnoge stvari i pogotovo isto ono što sam pomenula, jeste u bolnicama, to zaista pomaže i medicinski zaista pomaže ljudima. Tako da, eto, on ima svaku skalu koja izaziva neko posebno osjećanje. A sad ja ne znam šta ceca može da izazove ili kaleuša ili kogod kuca maca, ne znam ni kako se zovu. Mislim da je to stvarno propast. Tako da, kao što rekao, ono što toplo preporučujem je biti prosto borac i odupreti se takvim stvarima. Pa kad završim studije, nemam još uvek precizne planove, ali svakako nisam planirala da se vraćam da radim u Srbiji. Sad, naravno, da bih rado svirala koncerte ovde i dalje, ali prosto je to nešto što se ovde apsolutno ne ceni i uopšte se kultura ne ceni kod nas, tako da jedan političar koji je, ne znam da mu je neko pisao govor, ali u svakom slučaju u jednom intervju rekom da kad vam dete ode da se školuje u inostranstvu i da bude naučnik, kako da se vrati kad nema laboratoriju. Tako da je to isto i sa muzikom. Ovo je, recimo, jedini klavir u Kragujevcu koji je solidan i kad nema instrumenta onda prosto ne može se ni baviti muzikom. A pogotovo što ljudi ne dolaze na koncerte, uopšte nemaju takav običaj, radije sede kući, gledaju reality ili šta god. I to je jako tužno jer, mislim, ni u jednoj zemlji sad ne cvetaju ruže, naravno, ali opet na zapadu uopšte i u Nemačkoj postoji jedna određena kultura gde se ljudi, postoje sajtovi gde se nalaze koncerti, u koje vreme ljudi stvarno dolaze. Uopšte nije potrebno ni praviti plakate ni ne znam šta, jer ljudi prosto imaju tu naviku, lepu naviku da idu na koncerte. I to je isto jako zahvalna publika, nisu to samo muzičari, pošto su ovde uglavnom
ovde je publika uglavnom iz muzičke škole ili ponekad iz gimnazije, ali kažem, mislim da je prosto ovde u Kragujevcu ima nekad tako lepih koncerata gde može dosta toga da se čuje, ali prosto nikog ne interesuje. Bilo je slučajeva kada je bilo dva čoveka u publici i ovde ceo orkestar. Tako da ima više, osjećali smo se, ja mislim, kao grofovi, onako, sad su svirali za nas umetnici. Tako da je to, eto, prosto žalosno. Ja bih naravno volala da se to promeni, ali s obzirom da nas mediji toliko gađaju i vaspitavaju decu u realitima, mislim da to nije toliko moguće. U vremenu u kome živimo, mladi i talentovani ljudi neretko odlaze iz države sa ciljem da što više napreduju i usavršavaju se. Često oni se tamo i zadržavaju jer naša država ne može da im omogući uslove da se bave poslom za koji su se školovali. Srpska naučna televizija ovim putem želi da istakne mlade umetnike i da ukaže da postoji barem malo nade za ove talentovane ljude u našoj državi. We'll be right back.